Gospođo Najdanović, radi se tokom čitavog leta u vašoj školi, radovi uveliko traju i čak ne bih smela da se usudim da kažem jeste li možda na pola puta, jeste li pri kraju. Zaista ogroman broj poslova je predviđen i vi zaista dobro radite. Recite mi vi kao direktor ove ustanove, jeste li zadovoljni radovima, šta još predstoji i hoće li možda biti ugrožen polazak dece u školu 1. septembra? Da, puno se radi u školi, radi se celog leta. Ja sam potpuno zadovoljna dinamikom radova u toku celog leta. Ovo je ogromna investicija, negde oko 70 miliona dinara, možda i nešto malo više. Preko toga radi se krov škole, kompletno podovi, hodnici, zidovi, elektroinstalacija, sada ćemo imati LED osvetljenje, mašinski radovi su u toku, radi se fiskulturna sala, svlačionice se potpuno renoviraju sa novim rasporedom i radi se deo dvorišta, naravno i fasada, kao što se i vidi iza mene. Radovi su, više od polovine radova je završeno u toku leta. Posle 1. septembra će se raditi fiskulturna sala i deo dvorišta, nastava neće biti ugrožena. Ja sam pisala zahtev ministarstva i dobila saglasnost da jedan dan odložimo nastavu. Znači, 1. septembra sa nastavom zvanično krećemo u ponedeljak 4. septembra, međutim, 1. septembra ćemo ovde od 9 do 4 popodne imati čas odeljenske zajednice, organizaciju nastave, čitanje rasporeda časova, dogovor oko udžbenika, oko svih ostalih aktivnosti, biće prijem prvaka, kratka priredba, prozivka. Znači, apsolutno, početak školske godine i rad neće biti doveden u pitanje, bez obzira što imamo investiciju koja, mogu da kažem, se događa jednom u sto godina. Koliko odeljenja ove godine će biti prvaci vaše škole? U matičnoj školi ćemo ove godine imati 4 odeljenja, toliko smo imali i četvrtaka, ukupno 116 učenika, znači prema stručnom uputstvu nam fali nekih 4-5 učenika da bismo imali 5 odeljenja, međutim takva je situacija. Mi smo zadovoljni brojem upisanih prvaka, oni će u petak u 13 sati doći ovde sa roditeljima, imaće prigodan program, priredbu, ući će učionice da se upoznaju sa svojim učiteljima i od ponedeljka krećemo potpuno redovno i normalno sa nastavom. Ono što je vrlo važno, a to je bezbednost dece. Ja mislim da je ona najvažnija svima nama. Deo dvorišta će biti ograđen gde deca neće moći da prilaze i da mogu da poručim svim roditeljima da će njihovi učenici biti ograđeni u školi i da ćemo mi kao nastavno osoblje u školu učiniti sve da to bude tako.